Povratak Donalda Trumpa u Belu kuću, pa izazvao je potrese na svetskim berzama. Smeši li se boljitak građanima Amerike ili privrednicima i tekunjima? Pitamo goste jutra, Srbu Filipovića, analitičara i Bobana Petrovića. I sad mi ovdje gospodina Petrovića predstavljamo jednostavno biznismen. Ali, urbana legenda Beograda, čovjek koji je živ u životu bio DJ-jokej, vlasnik mnogobrojnih diskoteka, jednog fudbalskog kluba, obogatio se zahvaljujući plemenitim metalima. Čitamo, gospodine Petroviću, pomogao i Donaldu Trumpu, ja verujem da je to i gospodinu Srbu zanima. Pa hajde od toga da krenemo. Čekaj, stani ovdje, nemoj da preskačeš najzanimljiviji. Imao privatan avion, legendarne su njegove žurke na jahti koju je imao. Ima tu mnogo toga. Meni je trenutno najzanimljiviji ovaj Trump. A? Kako ste vi, da li taj naslov je malo pretjeran ili ste zaista, gospodine Petroviću, pomogli Donaldu Trumpu? Dobro, to je neka priča koja je malo prenaduvana po meni. Ali bilo je neki... Šta je istina? Ajde priča. Jeste mu pomognucnuli bar, kako kaže ona velja. Ajde, ne, ja kad ga budem sreo, podsjetit ću ga. U principu se radi o momentu u kome je ceo taj market, property, biznis u Americi kolabirao. Kad se to dešao? Po kozni koji pot. Prvo se dešao negdje 90. Početkom 90. I u datom momentu on je od mog bliskog prijatelja, tada zvanično još uvek u tom momentu najbogatijeg čovjeka na svetu, koji se zvao Adnan Kašogi, nažalost nije više živ. Vrlo šarmantan jedan čovjek. Kupio je de facto od sultana Bruneja jahtu na Bila, koja je bila vlasništvo Kašogije, i preneo je u jednom momentu, jer je znao da će da ima komplikacija sa vlastima u Americi, tu jahtu na ovog sultana Bruneja. I u datom momentu Donald Trump je kupio tu jahtu, krenuo da je renovira, uložio na nekih 35-40 milijuna, koliko je platio još jedno 35-40, da bi u roku 7-8 meseci došao u situaciju da je morao hitno, možda u recimo 20 dana, da plati porez neki zaostali. I da nije to uradio, krivično bi odgovarao. Eto, ja sad mogu da kažem da sam malko učestvovao u nečemu što je omogućilo Trumpu, za koga svi... Šta ste uradili? Platili mu porez? Ne, ne, ne. Nego? Bila je molba zajedničkog prijatelja koji se zvao i zove se i dan danas Russell Simmons. Čovjek iz muzičkog biznisa, prvi crnac, milijarder. Ili African-American, da budem ispravan. Politički korektan, da. Koji je korektan, da. Koji me je zapitao da li mogu da vidim sa Kašogijem da li hoće da kupi jahtu nazad. I to po ceni po kojoj je prodao, a sad je u nju uloženo 44 miliona. Ja zovnem čoveka koji je imao baš apartman iznad moje jahte u Porto Manusu u Marbeji i dođe na jahtu i ja kažem, on kaže, Bob, ja sam broken. Potpuno sam, kaže... Potpuno sam bankrotirao. Ali, kaže, pokušat ću da vidim da li postoji neko... Kralju li nima i dodatnu vrednost, je li isplati? Pa kako da ne? Da. Elem, u roku od dva dana on nađe, locira tog šejka, princ Talal, čini mi se, koji je već imao jahtu, ali ajde da učini Kašogiju koji ga je napravio velikim biznismenom, u početcima njegovim. I tako jahta se proda, novac stigne da se plati porez i ja sad mogu kažem da nije bilo mene, Trump ne bi bio predsjednik. Znali Trump da je jedan Boban Petrović? Zna sve, posle njegove organizacije pomogla moje ćerke jedno 10 godina kasnije zajedno sa tim Russell Simmonsom da napravi karijeru muzičara, kompozitora, pevača u Americi i tako dalje. Znači, pamti usluge. Pamti usluge. E, sad ovo je slušao gospodin Srba, ovog jutra Filipović. I šta sad mi da očekujemo? Pa vidite šta se tu radilo početkom 90-ih i gospodin Petrović mu pomogao. Sad imamo sva ova gibanja. Šta očekivati od Trumpa u tom ekonomskom smislu sada u drugom mandatu? Pa čekajte, sad i mi da hoćemo, želimo li karijere, nismo toliko matori
Pa i nama naš čovjek da pomogne kada u svetu je tolike karijere napravio. Čako već pamti usluge kao što smo rekli. I mi ćemo da zapamtimo uslugu. A dobro, lepo je kad neko pamti usluge danas u ovom svetu, kad svi zaborave onako šta su juče jeli, kamoli šta im je neko učinio. Jer posle kada neko nešto učini, to onda su, a velika usluga životna, gleda što pre to da zaboravi, da se ne sjeća koga je pogurao, komu je pomogao, komu je otplatio neki dug ili šta već. Ali vidite koliko je svet turbulentan, koliko je interesantno sve. Od našeg posljednjeg susreta se mnogo toga dogodilo, recimo, na kriptoberzi. Dakle, ja sam slušao pre nekih dve godine sa našim ljudima. Ovde ne znam koliko ljudi znaju. Negde oko 1-1,5% ljudi u Srbiji imali ikakve veze sa kriptovalutama. Znači, to ovde ljudi posmatraju kao kocku. Otišli ste negde. Ne samo ovde ljudi, postoji određene zemlje, posebno one islamske države gde je bukvalno se tretira kao kocka. Dobro, ja kažem ovde kod nas, kad razgovaram s ljudima koji nemaju dodira s tim, i obično kad je nešto nepoznato, kad je nešto novo, a uma, šta ti je to, beži od toga, šta se krije iza toga, šta stoji iza svega toga. Pre nekih 15 godina ja sam imao jedan interesantan susret. Momak i devojka su u pitanju, ona se bavila modelingom, studirala paralelno i tako dalje, a dečko se bavio biznisom. I organizacija žurki i tako dalje. I sad ulazili su neke nove poslove, inovativne. Zove na mene jedan dan, kaže, ajde dođi da se vidimo, da razgovaramo o nekom poslu. Rekao, kako ja vezi s modelingom, ovakav kakav se, nisam baš za neki modeling, rekao, a možda i za kamere da budu. I kaže, seli mi, kaže njen momak meni, daš, u pitanju je novi biznis, kriptovalut. Ja ga gledam ovako som zinu njega. Rekao, šta je meni priča, bre, kakve kriptovalute, kakav online poslovanje, koji ni neki koji će, vi ćete sad plaćati nešto online, a nije ni PayPal, o kome smo mi tad slušali i znali otprilike šta je, ali to je nešto novo, neki online novčići i tako dalje. Rekao, vidi ga, prevarant. I kao klasičan Srbin, odredio sve što je novo. Nepoznato, to je odmah neka prevara stoji iza toga i tako dalje. E, da ste kupili jedan, sad bi imali koliko dana? To sam te da kažem. Sad ćemo da vidimo. Evo sad danas je oko 90.000 jutro zbio. Da, mrvicu manje. Mrvicu manje, sad mogu da vide i naši gledalci trenutno stanje. 89.262 dolara je trenutno stanje. Ali biće i 100 i 120 u ovom ciklusu rasta kriptovaluta. Bitcoin će dosta da raste. Za 10 godina se očekuje prema svetskim stručnjacima te neke prognoze su da vredi nekde oko $1 milion. Da. A sad, šta vi kažete ovde, gospodine Petroviću? Ova naša skepsa, to svakako nije nešto što karakteriše Donalda Trumpa. On je sebe napravio radeći onako hrabro, radeći mudro. Ja sam gledala neki dan priču kako je on kupio svoj čuveni Mar-a-Lago, koji je praktično kupio od američke vlade, tako što je kupio jedan mali prostor između... Mar-a-Lago inače znači od mora do jezera. Kupio jedan mali prostor koji je to imanje delio do mora. Onda su sve druge ponude pale i samim tim je imanje otišlo njemu i to, rekla bih, za četvrtinu cene. Dakle, da li je to taj čovjek? Da li je to čovjek koji će uvek naći neku varijantu da se profitira? Ne bih želela da zvučim kao poznavalac Trumpovih biznis transakcija, ali on mi deluje, ako mogu tako da kažem, kao šark, kao ajkula. Što... U biznis vodama ovaj definitivno važi kao nešto sve pozitivno. Ja sam lično ubeđen da, ako ništa drugo, reizborom svojim je doneo taj neki dah, summer bix, što kažu na Englezi, taj letnji povetarac. Doneo je optimizam, doneo je naboj. Čini mi se da ima tu i dosta motivacije. Okružio se ljudima koji su slični njemu po filozofiji, naročito ekonomskoj, kao što je Musk. I u principu imam utisak da će da čita stvar što se tiče Amerike, a i sve ukupno u svetskim razmerama da krene na gore. On je napravio već nekoliko poteza koji govore u prilog tome. Prvo i osnovno, zamolio je Maska da mu ne dira fosilna goriva. Znači, može električne automobile, ali pomalo. Nego da mi zadržimo ovaj biznis, core biznis koji je u Americi, to je nekih, verovali ili ne, oko 580 rafinerija, koje
prerađuju 20 miliona barela dnevno nafte i sad će neko da u Americi uvede zelenu agendu, hoće malo sutra. Tako da postoji verovatno velika mogućnost da se čita stvar sa zelenom energijom, sa električnim automobilima, bar kad je Amerika u pitanju, a onda će i ceo svet verovatno pomalko da oseti tu politiku, da zastane. Pogotovo što Kinezi tu imaju prevagu i ono što će verovatno bude prvi potez Trumpa je da na onaj Keynesovski način interveniše kao država, uvede takse rigorozne za kineske proizvode, što je pod jedan. Pod dva, pretpostavljam da će da uradi sve da stane rat gde može, jer sve ostalo će on svojim biznis geniusom da zavrti vrlo brzo. I sad, verujem da hoće i gospodine Filipović da spita isto što i ja. Sad gledamo, pratili smo koliko je skočio Bitcoin. Vi sada, kako ide ona narodna pesma, da su meni 22, da su vama 22 miliona, da li ih ulažete u Bitcoin u ovom trenutku? Evo, ja sam malo pre razgovarao, skoro da se ne razumem apsolutno u Bitcoin, u čitavu u igormu u vezi sa Bitcoinom, ali kod svi Turci tu imali Radojica. Ja vidim da su krenuli agresivno, čak i velike banke, čiji je Bitcoin po defaultu neprijatelj, otima im hleb iz ruku. Krenule su u osnivanje svojih kompanija, do duše inkognito, koje se bavi isključivo Bitcoin i tim blockchainovima i tokenizacijom, što je opet Bitcoin preveden na polje kompanija. I ta digitalna, rekao bih, opet ću da upotrebim izrazu i durma, jer ja sam malo stariji čovjek i onda mi sve to deluje pomalko piramidalno. Vi se sećate jezde, znači... Ne sjećam se, nisam živao već. Niste bili ovdje? Ne, ne. Blago vam. Tako da je dobro da se ne sjećam toga. To je bila onako poprilično prevara u zajednici sa državom. Nije poprilično, nego potpuno. Pa potpuno, ali i država je naravno učestvovala u tome, jer ona liferovala te dinare koje su štancali i tako dalje. Uglavnom, za jedan duži vremenski period verovatno će ta, ajde opet sada da budem skeptičan, iluzija, jer za mene je Bitcoin još uvijek iluzija, da stane na neke noge koje bi mogle da joj daju kredibilite, da i mi malo stariji zagrizemo u to. Ja sam prestao se igrao na berzi, ja sam sve što sam imao izgubio na berzi. Tako da svaki novi neki potez... Evo, da odgovorim kratko na pitanje. Uložio bih, ali tuđe pare. To je pravi odgovor. Ovo je iskreno bilo, da. Kad smo već kod para, sada ćemo vidjeti, molim vas da pustite i signal sa našeg tableta, s tableta Srbo, ono što se dešava sa dolarom, na primjer. Upravo to, sad je jačanje dolara i vidimo tačno na ovom grafikonu Google... Pa, nažalost, ne vidimo još izgleda da imamo problem, ali možemo kolegu da zamolimo da nam dođe. Ovo, jutar nas nešto ne sluša. Da, tablet nas ne sluša uopšte. Da. Ali u svakom slučaju vidjet ćete vi to sada, pomoći će nam naš kolega. O čemu pričam, bit će vam jasnije i slikovitije. I sad vidimo i taj skok dolara. Šta je negde što ste vi, gospodine Filipoviću, uočili da je najvažnije oko ovih ekonomskih gibanja? Pa bili ste sa nama ovde u sredu ujutru. Pa u onom momentu kada smo oko 7 sati govorili da Trump najverovatnije dobije izbore. I onda ste on pobedio onaj jutro. Čim sam ja izašao, on definitivno pobedio. Pa ne, mislim, očigledno Trump je, to ćemo se složiti, čovjek biznisa, ekonomije, trgovine. Dakle, i ja sam govorio od tog jutra da imate u Americi 90 miliona ljudi koji su imali bilo kakvog dodira sa kriptoberzom. Dakle, a nekih 50 miliona otprilike svakodnevno trguje na berzama kriptovaluta. Dakle, ti ljudi su prepoznali u Donaldu Trumpa i u njegovim obećanjima i u svem onome što on govori sad, mi pričamo uprošćeno, naravno, za gledalce, svemu ono što on govori što odnosi američku ekonomiju, da će on biti taj koji će uliti jedan novi vetar u leđa američkoj prirodi i ekonomiji. Ovaj letni povetarac. Podići na noge, tako je, i da će u tom smislu
Amerika kao zemlja biznisa, gde svako ko je vredan i radan i inovativan može da zaradi dobro. Dakle, to je drugačija zemlja, drugačija kultura, drugačiji mentalitet nego ovi naši ovde, jer kod njih inovacije su nešto pozitivno. Ovde su inovacije strah. Ovde je inovacija prevara. Logično je taj strah koji imamo, jer decenijama nas neko nešto laže, muva, obećava brzu zaradu, vi ćete čim ustanete ujutru biti prebogati. Pa ja znam za Boga, jedan od komšija mojih na Dorćolu me pitao, kaže, vidi, 15.000 evra mi ukrali na berzi kriptovaluta, pokrali me neki ljudi sa Facebooka. Šta se dešava, ima to necove oglase na Facebooku, on kaže, brzo je, lako zaradi. Pa dešava se da vam je komšija naivan. Ali ajmo mi na Trump, ajmo mi na ove koji nisu naivni. Ja bih voljela sada da vas pitam nešto. 49 milijardera prema Forbesovom izveštaju je podržalo Donalda Trumpa. I sad ja vas pažljivo slušam. Vi kažete, on će uliti neki novi život, on će... Da, ali da li će on uraditi to ili je ovo proizvod baš takve podrške tih ljudi koji imaju najviše da izgube i da li, pošto s obzirom da ste nam pominjali sva ova imena od Kašogija do Sultana, od Bruneja pa i samog Donalda Trumpa sa kojima ste dolazili u obzir, da li se u stvari ekonomija pravi na tom nivou? Za ovih 50 ljudi. E, pa, prost, što se tiče mene, je prost zaključak. Naravno da ekonomiju kreira krug najbogatijih. I to je i prirodno neki način. Oni, sem toga što imaju tolike pare, imaju i veliki broj obično zaposlenih. Kad je u pitanju IT industrija od Apple-a, Google-a i ne znam ja koga, Microsoft-a i tako dalje, generišu ogroman prihod. I u tom kontekstu i nije ni čudno što se kad su američki izbori u pitanju, odjednom i potuku kandidati oko ovih milijardera koje ste pomenuli, pa ovi privuku Zuckerberga, preko koga onda mogu da kontrolišu, kako kažu, deep state. To nije deep state, to je taj visoki kapital otprilike. A ovaj opet Musk koji se okrenuo ka Trumpu, on na neki način pretpostavljam, ma ne na neki način, pomogu je ogromno svojom popularnošću i taj momentum njegov u kosmosu je te ovamo je u novom automobilu i tako dalje, pomogu je Trumpove pobedi. Znači, taj soj, uslovno rečeno, kako rekao ste, 49.000 milijardera, malo... 49 milijardera, da. Milijardera, 49. Mislim, ono kao... Pa ne znam da li ih ima 49.000. Pa ko zna, verovatno postoje, pa porezima mogu to. Međutim, ja mislim da će on da uradi posao za njih, neminovno. Pogotovo kad se radi o odbrambenoj industriji. On je napravio jedan gvint koji možda nije primećen, ali je rekao da će da uloži ogromno sredstava, to je da će država da podstiče ulaganje u odbrambenu industriju, ali u naoružanje koje će da zaštiti Ameriku. Znači, nema... Negde da ratuje van Amerike, nego da se ratuje... To je toliko važan element u onom što je on rekao u prvom naletu. Znači, on će da zadovolji tu industriju, da mu ne kopaju raku kao što su radili prilikom prošlosti. I tu sam, skoro sam siguran da će napravi revoluciju i da predstoji doba, recimo, sledećih jedno, zahvaljujući ovom njegovom mandatu, pretpostavljam da će njegova ćerka ubrzo da nastavi tu dinastiju u jednom momentu. Pretpostavljam da sledi jedan mnogo lepši i bolji period života na planeti Zemlji. Nešto kao što smo mi živjeli za vreme Tita ovde. O, kako porođenje. Polako, polako s Titom. Čerka, a ne sinovi. Čerka je tokom ove kampanje bila manje više neprimetna. Ona je, sigurno nije pala u nemilost, to odmah da vam kažem. Ne, on je obožao. Ona je, takva je taktika da je u ovom momentu malo poučena, pa će naravno da iskrsne kao prva žena predsednik za dva mandata. Gospodine Trump. Nego, gospodine Petroviću, kod ovog Tita mi se razbudi gospodin Filipović. Ne, ne, ne.
nemojte da mislim ja hvalim Tita. Da ne hvalim Tita, međutim, ja sam imao 15-20 godina života koji nije postao nigde na planeti. Nemojte sad, nije majka tukla muju što se kocka. Nego što se vadio, dobro. Ovaj Tito, boga mi, kao da vas je neko žacno ispod stola, gospodine Filipoviću. Opalio nas je pušima, ali smo mnogo dobro živjeli jedno 20 godina. Daj pono. Kako, ko, ne znam, oni što im uzimali vile i stanove koliko su dobro živjeli, izbačeni na ulicu. Onih 100.000 Srba što je pobijano 45. isto kako su oni lepo živjeli. Na pogrešnom mjestu u pogrešno vreme. Svi koji su bili obrazovani nisu nešto mogli lepo da žive. Dobro, ja si zahvatilo ovo zlatno vreme. Došli su, došao polupismen svet, zauzeo vile, stanove, uzeo svilu i kadifu i onda nam solio pamet o dobrom životu. Počitajte o Dobrice Ćosić kako je pisao svoje vreme na Titu koji je bio... Ne moram čitamo, slažem se ja s to. Pa mislim da... Potpuno se slažem. Jedino što sam ja dobro živio 20 godina, onako kako nije mogo se živjeti u Kaliforniji. Meni pojedinačno je dobro ili odgovara, znači da svima oko mene... Ajde sad iskoristimo ovo poređenje. Da li će Amerikancima pojedinačno biti dobro, šta kao što je bilo gospodinu Petroviću, pojedinačno dobro... Moje mišljenje je da... Ne mora uvek da bude to tako, naravno, uvek izuzetci postoje. Da Trump, kao neko ko je umeo da se podigne iz bankrota, opet da zaradi veliki novac, je neko ko je pokazao da zna da radi sa parama. Dakle, da ume da ih izgubi, kao i država. Ume da ode u čabar, što bi rekli, ali se onda i podigne u jednom trenutku, dakle, sa nekim inovacijama, novi naučni razmišljenje. I Trump je neko ko je očigledno vrlo prilagodljiv vremenima u kojima žije, bez obzira što mu spočitavaju godine, ima 78-9, ali opet ima taj dozu tog mladalačkog biznis duha u sebi da i ljude očigledno oko sebe tako koji prepoznaju, pa Elon Muska uzme, ha, on je mlađi, zna te nove tehnologije, društvene mreže i očigledno još ljudi u timu, naravno, koje ne vidimo i obično je najsposobniji ne vidite, nisu istureni napred. I onda kažu, uzme najbolje ljude. Kaže, u Ameriku odete, kako ste sposobni, pametni, prepozna vas neko i kaže, dođi ovamo ti da budeš deo ovog tima, koje mi nismo prepoznavali u Srbiji, pa odlaze, pa postaju milijarderi van, a ovde nisu mogli mučeni da dobiju ni platu prosečnu nigde. Jer kažu, ti si glup, pa ti ne znaš, zato što nema rođake, nema neko da ga negde uvali, kao kažu, neko mesto. I onda propuštamo te prilike. Sad je na Trumpa. Dakle, neko ko prepoznaje šanse u privredi ekonomiji, na ličnom primjeru svojih kompanija, verujem da ima potencijal da prepozna i koji su izazovi za Ameriku na svetskim tržištima, koje opasnosti vrebaju, jer rastu i neki drugi. Pojavljuju se različiti takmaci i igrači na svetskoj sceni ekonomskoj. Raste i Kina negde, tu se još neki nude, dakle, pokazuje se da u Evropi je neka mala kriza ekonomska, nešto se dešava i sad Amerika ima ozbiljnu priliku da uspostavi period mira ukoliko bude znala da sa drugim svetskim igračima ključnim se postavi kako treba, da opet bude ona, kao što i jeste, jedina svetska supersila, ali u ovom momentu ona koja diktira i mir. Dakle, ne samo gde ćemo podržati nekoga da se brani kao što podržava da se brani Ukrajina od ruske agresije, a s druge strane sada da, kao što je rečeno, ne ulažemo samo u, da kažemo, tu agresivnu politiku proizvodnje naoružanja. Dakle, ofanzivnog, već i defanzivnog, gde ćemo mi čuvati našu kuću toliko jako da ne može ništa ni uvo da prolazi. E, sad moram dodam još jednu stvar u ovo čuvati našu kuću. Najavljene su, postoje te najave da se podignu carine, kako bi se stimulisale strane fabrike da grade svoje predstavništvo u Sjedinjenim Američkim Državama. Onda imamo tu izjavu da je Evropa mini Kina, da postoji sada, evo, 312 milijardi dolara deficita sa Evropskom unijom. EU je mini Kina, ali ipak ne tako mini. Tvrdio je Trump. Onda ono što nam je juče pričala Ljilja Smajlović, da su iz Kanade stiglo već, ne znam, 20 i nešto političkih emisara da mole po svim instancama da se carine ne povećaju za 10% koliko je on najavio upravo prema Kanadi, koja je blisko povezana sa Amerikom. On mora da zaštiti američku tržište. I tu je kraj svih nadanja da neće da digne carine. Što se tiče Kineza, naravno da mora da se odbrani od frontalnog napada ekonomskog i uvešće neke mere koje nemaju baš mnogo veze sa slobodnim tržištem, ponuda, potražnje, idem i dođem. On se malo vraća ka Kejnu, najverovatnije sad, i intervencija države će da bude možda malo zabašurena, ali neophodna, da bi se na neki način Amerika
spasila od svega onoga što je rađeno dosta dugo. Pa čak i za njegovog mandata, jer oni nisu dali da vlada dobro. Dobro, sad ima otvorene sve... Ja bih za početak, možda će da me osude sad ostrvljeni, ja bih na njegovom mestu vrlo brzo sad donao jednu revolucionarnu odluku. A to je? A to je da kad pitate Amerikanca koji jezik govoriš, ne kaže engleski, nego američki. A što? Opa! Pa zato što su im kroz istoriju Englezi zavalili, nemam bolji izraz, nekoliko puta rovca, takvog da u principu ni oni sami nisu svesni toga. Po meni su izigrali dosta dugo kauboje privatne engleske. Nemam ja ništa protiv Engleza. Ja bi u sledećem životu volao da budem Englez rođen u Yorkshire. Oni naravno najbolje rade za sebe, svaki čas. A svi drugi hramaju čim se udruže sa njima. Uglavnom, govorimo američki, kao što je, kad pitaš Amerikan šta si ti, on ne kaže, ja sam došao iz Srbije, ja sam Amerikan. E sad, kad ste svi Amerikanci, onda progovorite već jednom američki. I onako, različit dijalekt, potpuno od engleskog. Pa ako Hrvati mogu da kažu imaju hrvatske, a mi imamo srpske, što Amerikanci imamo američki, koji je sličan engleski. A šta bi dobili time? Šta bi dobili? Da. Svest o tome da nema više malog Đokice koji im kreira politiku. Ali mislite da Amerikanci imaju, da tako razmišljaju? Ja, Amerikanci su, sad će neko da me osudi, Amerikanci su globalno najbolji narod na ovoj planeti. Govorim o običnom narodu. Naravno, što se tiče politike, to je dizaster. Neće se mnogo izmeniti ni sa Trumpom, ali će da definitivno uradi neke stvari koje će da koriste Americi, pa onda i celom svetu. Jer ovo sad što je bilo, ovo je bio pucanje u nogu i Biden. Sve što su uradili i protiv sebe. E sad dolazi to bolje vreme, a ovo sa američkim jezikom, to je prvi korak po meni koji bi morali da uvedu, jer bi to psihološki značilo da se otrgli... Pa sad da vam kažem, ja moram sad ovo da kažem i gotovo. Kažite li? Evo opet sad će neko da me osudi. Kad Englezi izađuš iz Evropske unije? Dobro, Brexit kad je bio, da, i? Brexit. Pa je li to na vreme bilo da ne budu u front liniji kad je izbio ukrajinski rat? Na neki način. I od koga će najviše štete da ima, ko će da ima najveće štete? Evropa. Pa naročito Nemačka. Naročito Nemačka. Koja je već 3-4 kvartala u recesiji, je li tako? E pa to je engleski cilj bio. Naravno. Ste su sve znali i zaštitili sebe na vreme? Jok, ja sam znao. A ko je pocepao mirovni sporazum u Istanbulu? Između Rusije i Ukrajine. Ko? Ja? Niste ni vi, niste ni... Ma de ovaj klaun, bre, kakav taj neki Johnson, pusti me, bre. Ono što je najvažnije je da Amerikanci treba progovore američki, da se oslobode bilo kakvog, ako je moguće, uticaja malignog spolja, što se obično nama pripisuje ovde da mi kao neki maligni uticaj idemo i dođe. I mislim da smo mi u strašnoj poziciji, jer imamo šansu da sa gospodinom Trumpom ne spasimo Kosovo. Kako Kosovo? Sad kad dođe Trump, bit će opet one male niske fotelje u Beloj kući, potpisivanje hitro, jer on je biznismen. Kod njega neće da bude krivina, pa sad ćemo ovo, a ako može ono, ne, ne. Jedino što možemo eventualno da isposlujemo je da ne potpišemo predaju. Sve ostalo, uključujući naravno i dobar život Srba na Kosovu, već je dato. I to velikim delom i tim potpisom koji je u vašem tome. Sada ćemo da uključimo gospodina Filipovića. Slušate pažljivo ovde, pa od ovog američkog umesta engleskog jezika stigo smo do Kosova. I da mi stignemo do Ćirilice. Pa. Da se mi vratimo Ćirilici malo više, pa ćemo verovatno onda kad postanemo svesni toga šta smo. I da to šta smo nije genocidno, da to šta smo nije ništa strašno, da verovati u Svetog Savu nije ništa ružno. Dakle, da tim nikom ne činimo. Pa govor, ima raznih ovih slučajeva. Ja ih tako nazovem, pa mi da kažu, kad im kažem su slučaj, kažu, uvredio si me, nisam, jer jesi to. Dakle, ono što jesi ne može da te vređa. Prosto, činjenica je takva kakva jeste, promeni se, pa ti neće biti uvredljivo.
Dakle, kada se kroz sve to vrate, pa shvatimo da kada smo imali, ja sam namerno rekao i Svetog Savu, pa kad smo imali Nemanjiće, kad smo imali Obrenoviće, Karađorđeviće, svakom tom momentu smo bili jedno od najmodernijih, najnaprednijih. Dakle, u tom momentu... Da li je naša modernost u domenu History Channela? Ja vas kad slušam, evo, samo to čujem. Malo slušam prvo o našoj istoriji kroz naše udžbenike. Mi sad proširimo celu tu temu, evo, gospodin Petrović je dozvolio sebi, pa dozvolite i meni. Dakle, malo toga znamo, dakle, o našoj istoriji. To što učimo, deti do školi, onda prelistamo malo istoriju, pa vidimo šta oni to tamo naškrabaju po tim udžbenicima. Učimo više o, ne znam, nekim drugim, sad neću da govorim kojim nekim zemljama od 5 miliona godina, nego što znamo sami o sebi. A onda kad dođemo do stranica naše istorije, to je Košturo, Kralj Milutin, 10 rečenica, a onda vi uzmete, pa kupite, ima sa poknjižarama da reklamiramo različite knjige o Nemanjićima, srpskim drugim vladarima, srpskim zemljama i vladarima pre Nemanjića i tako. Boga mi, ja kad sam učio, znao sam sve Nemanjiće od prvog. Pa to što ste znali sve Nemanjiće i godine kad su vladali, to ne znači ništa. Da im zapamtite imena. Ona mene pita, kaže, ali tata, šta je ovaj pojem, šta je onaj pojem? To uopšte nije važno. Dakle, učiti kroz istoriju šta znači od koje godine do koje godine je vladao Kralj Milutin. Bitna je suština, poruka tih godina kojima je neko vladao. Šta nosimo kao poruku iz tog doba u kojem je vladao konkretan neki vladar, u kojima smo najviše manastira sazidali, u kojima smo pravili, pa čak do Jerusalima išli ideje da car Dušan tamo podiže neke druge svetinje, ukoliko doživi to vreme i tako dalje. Danas imate Donalda Trumpa. Zašto sve to govorim? To su vizionari. To su ljudi koji ne žive danas. To su ljudi koji žive u vremenu kada više njih daleko neće biti. Dakle, takvi ljudi, ne samo možda kao Trump, pitanje koliko će on promeniti na globalnom planu, dakle, on vidi neke stvari, ali ne može pojedinac. Ali pojedinac sa svojom vizijom menja svet. Dakle, ne menja ga danas, nego ga menja u decenijama koje su pred njim. Tako, ja setim pokojnog Đinđića, dakle, iz 2003. Nije ništa promenio u tom momentu dramatično, ali taj način razmišljanja, ne govorimo o politici konkretno, da li je neko bio vezan za ove ili one ljude, da li je bilo kriminala, nije bilo, nego vizije, poruka jedne politike. Danas, tada on, danas imate Vučića koji vam predviđa neke stvari koji kaže, bit će, da gledamo ono vreme kada više nikog od nas neće biti. 2100, 2200, demografija, šta će se dešavati u ovoj zemlji, kakvi će ljudi živeti ovde, ko danas vozi autobuse, dođe za pošilja, sad imamo da neki naši ostali, pa pretežno da oni voze i fabrike, autobuse i tako dalje. Dakle, da imate viziju toga kako će svet izgledati jednog dana. Dakle, kad govorimo o tome, da ne bude vidi koji je ludak šta priča, bit će leteći automobili. Da oni će biti sigurno u jednom momentu, jer će saobraćajne gužve su takve već da je neizdržljivo. Dakle, svet ide napred i menja se. Inovaciju, oni koji prepoznaju, jesu ljudi budućnosti iako žive danas. On ne pripada ovom svetu, dakle, ni Trump ne pripada ovom svetu. Jer politika koju danas on prezentuje nije politika ona koju vidite u Evropi, ona koju vidite u Rusiji, u Kini. Dakle, to su neke politike dnevno političke koje se vode. Danas se bijemo, uzimamo teritorije, resurse. Ovo je politika čoveka koji gleda 100 godina unapred. Da li će on to implementirati? Da li će to zaživeti? To je sad druga stvar. A šta će biti 4 godine unapred? To niko ne može da predviđa. A 100 godina možu? Pa zato što su to ljudi sa vizionari. Pa Nikola Tesla, kada je proučavao, kada je pronalazio nešto, nije on u tom momentu nije mobilni telefon proradio, ali je proradio 100 godina kasnije. Dakle, te njegove vizije nisu sijalica banalna samo, nego mnogo onoga što mi danas imamo oko nas, što nikad dok gledamo, mi dok gledamo ovaj kompjuter, dok gledamo svoju rasvetu, ne setimo se Nikole Tesle, ali on bio preteča toga. Da nije bilo njega, ove vizije danas sveta ne bi bilo. Dakle, tako je isto i nekih drugih, naravno, svetskih naučnika, političara, filozofa. E, dobro, sad imamo i viziju Donalda Trumpa za Beograd. I to ćemo sad za kratko, za sam kraj sa vama, gospodine Petroviću. Trump Tower. Da, postoji i ta neka priča da je on hteo da gradi neku vrstu Monte Carla i ovde, pa pominjaju razlog. To je više neka prošla vizija. To je bilo moment... Koja je to godina? Sad govorimo 2006. i 2007. ja mislim. Čini se gospodin Koštunica tad bio... Što bi rekli in charge. In charge, dobro. Zanimljivo. Meni je do ruku došao preko Mrke pokojnu. Čekajte, kako je to bilo? Ko je kontaktirao gospodina Mrkonjića? Ja sam doveo neku delegaciju u vezi sa obnovljivom energijom. Abengoa iz Španije, gde sam i živeo. Pa ne nekad, to je jedno od pionira na planu zelene energije. Ovo je iz Sevilje, kompanija koja osnaje još
daleke 21. pa 31. su se transformisali isključivo u... To je skrenuli sa aktivnostima u vezi sa zelenom energijom. Doveo sam ih ovde u vezi sa nekim elektranama na biomasu. Mi bacamo jedno... Palimo jedno 10 miliona tona otpada poljoprivrednog. I seli smo sa gospodinom Dulićem, tad ministar. I sa gospodinom Mrkonjićem, on je bio, ali da... Gospodinom, on je i drug bio. Drug, Mrka je bio tad... Ne drug, nego moj drug. A i drug. A i drug jer je imao slobu na zidu u kancelari. Uglavnom, počeli smo da pričamo na te teme neke, obnovljenje energije i tako dalje i tako dalje. Da bi u jednom momentu Mrka izašao sa ovolikim projektom, kaže, ajde vidi sa tim tvojim tu... Oni su prvo bili šokirani Zlobinom slikom, jer tad je baš bilo aktuelno suđenje. I uglavnom, šta je to bilo? Zove se Savski amfiteatar. Znači... Zaboravlja se da je taj Europolis, je li tako? Originalni naziv. Savski amfiteatar. Njegova ideja originalno bila. Da. Savski amfiteatar. Ne znam. Ja mislim da je Energoprojekt ili neko, ili možda CIP... je napravio čitavu studiju. To je sad Beograd na vodi. I sad ja sam pokušao sa tim nekim projektom da zaintrigiram Trump organizaciju. I vrlo brzo dobijemo povoljan odgovor. To jest, bilo je na on hand, što bi rekli na srpskom. Na šaci im je bilo jedno 2,5 milijarde koje stojali da investiraju. Šta je bilo? Pa on je teo da napravi u Evropi u tom momentu neku vrstu antipoda Monte Carlo. Kao što je napravio Atlantic City. Ne razumijem, nego šta je bio cijela priča? Pa cijela priča je bila da je zastala stvar jer politički u tom momentu nije bilo zgodno da stigne investicije iz Amerike. Čekajte, da li možemo da zamislimo u tom trenutku, kada nam vi kažete politički nije bilo zgodno? Pa tako mi je rečeno. Ne, ne, razumijem. Mogu da kažem kom je rekao. Ali zamislite... Čini se da se zvao gospodin Nikitović, šef kabineta, ili ovako nešto, svemoćni čovjek... Iz Koštunicinog, da, čovjek iz Senke iz Koštunicinog kabineta. Ali zamislite da je tada stigla takva investicija iz Amerike. Šta bi Srbija danas bila? Jer ta investicija sama po sebi bi povukla mnogo toga drugačijeg i u našim odnosima i u politici, ne samo u biznisu. Sigurno. Ali tu sad srećemo još jednu stvar koja je rak rana našeg društva. I uopšte, kroz istoriju je to tako bilo. Ne znam zbog čega. Da li je to neki usud? Kod nas vlada negativna selekcija. I u vezi sa projektima. Naročito u vezi sa ljudima. Pravi čovjek na pravom mjestu. To je katastrofa. Sad se još u to umešala i partokratija, koja zapošljava poslušnike koji će da podržavaju vlast i tako da nemam ništa. Naravno da je gospodin Vučić jedini možda u zemlji koji je prava ličnost na pravom mestu u ovom momentu. Treba ga pustiti da odradi svoj mandat na miru, a ne trošiti njegovo vreme i energiju i svoju i tako da. Da ne ulazim u to. Ta negativna selekcija je sa ljudi prešli na projekte. I imam utisak da je svaki projekat kad se vaga, milion drugih stvari je važno do ona koja je najvažnija. Da li je to u perspektivi uspešan projekat? Moguće. Ili je flop? To je promašen. U svakom slučaju, žao mi je što do toga nije došlo. Desilo se posle nešto da sam opet ja malko tu nešto posredo sa Seymour Pierce kompanijom na berzi u Londonu. Kad je ovde propala ta investicija, kao ajde sad malo ovo što kažeš, ne bije majka Stojana što se kocko nego kad je krenuo se vadi. Pošto sam ja već negde to zavrteo i zainteresovao organizaciju Trumpu, posle Ivica Dačić negde sreo vrlo brzo Trumpa u Americi, ali pošto je to propalo, onda sam zamolio ovog, da li imaš negde gde može ta neka investicija, pa ja sad onako biznismenski da se i ja ogrebem za neku kintu, već sam tad potrošio dosta na berzi i rekao, ako uđem tu sa jedno 5%,
Uglavnom, ovi Seymour Pierce kaže, baš imamo dobru zemlju, kaže, u Škotskoj, na severu Škotske. I tako ovaj uleti u verovatno najveći flop, jedan od najvećih svojih flopova njegove organizacije, krenula pravi gore neki leisure projekat, tela hotele, opali lopticu, loptica u okean, vetar, duva, nema golfa. A kod nas bi mu bilo... Pa, pod uslovom da zavlada pozitivna selekcija i da najbolji budu na mestima. I čuli smo i gospodina Filipovića i kako treba da se razmišlja koliko unapred. Mi smo danas preko Trumpa, Amerike, američkog jezika, Nemanjića, Svetog Save, Monte Carlo, Beogradu. Zvaćete vi nas posebnu emisiju. Hoćemo sigurno